stvari. Se! Ko zna reći Rigolovce? Ko je ova? Ko je? Ko je? Ko je? Ko je? Kaj si tu krao? Nič nisam krao. Pa ti znaš kako prolazi u tim kraliju? Nič nisam krao. Ali moral sam. Sam si moral? Djeca su mi gladni. Djeca su gladni, ali kradeš. Deca, kaj vidi deca? Odrasli. Kaz... Nima decu kladnu, onda sad da. Al kazna za cinkanje. Petra! E, znaš kaj? Patu nekom, ovo sad više nije za šalu. E, znaš kaj mi deo ne? Petra. Najte! Kalge, slavim u šosta! Najte! Pa čekajte, dok jedin zide vam, pa drugi prede unutra.